Otkad postoji bazen u Pirotu, gospodine Rađen, osnovan je klub. Znači, jedan jako mlad klub, tek učimo maltene da plivamo. Ja verujem da je ove deci, mladićima, jako drago da vide asa poput vas ovde, da nešto nauče. Kako ste osmislili prvo rad sa decom? Prva stvar, meni je jako, veoma drago što sam danas ovde, jer bazen izgleda prelepo i veoma sam iznenađen i drago mi je što Pirot ima ovakve uslove i što može da pruža ovakve uslove klincima koji hoće se bavati vodenim sportovima generalno. Rad kao rad na kampu number one je osmišljen tako da bude 7 dana smena i da deca u tih 7 dana budu zbrinuta na najbolji mogući način što u bazenu, što van bazena. Medicinska nega non stop prisutna, najbolji treneri i upoznavanje idola, to je pravih šampiona vaterpola koji su osvojili sve što se može osvojiti. Sve vreme kampa ću biti ja tamo sa decom i prisustvovati njihovom radu, druženju, što u bazenu, što van bazena. Kamp sam po sebi je jedinstven, kao što sam malo pre rekao, jer će deca moći da upoznaju svoje šampione, da se druže sa njima i da na kraju krajeva nauče neke finte u bazenu i da oni jednog dana imaju priliku da postanu šampioni. Naravno, mi stariji mnogo više znamo o vama, mnogo ste radosti doneli u naše domove, osvajajući brojne titule. To, kao što ste rekli, treba preneti ovoj generaciji sada. Upravo tako, to je naša ideja, jel? Moja dužnost, ja smatram da je moja dužnost da ovaj sport ne smemo da ostavimo na ivici egzistencije i ne smemo da ga zaboravimo. Jer znamo koliko nam je upravo to što ste vi rekli doneo radosti, koliko nam je doneo pravih vrednosti i to ne smije da se izgubi, pogotovo među omladinom i pogotovo da se izgubi kao sport u Srbiji. Jer generalno znamo svi da je vaterpolo number one i da je vaterpolo doneo najviše radosti ovdje i da je najtrofejniji sport. I mi to kao igrači, sadašnji igrači, bivši igrači treba da negujemo i da prenesemo znanje naše na decu koja će doći na kampu. Ono što je takođe dobro, ovdje ima zaista dosta roditelja. O čemu ste razgovarali sa njima? Pa roditelj najviše, ono što najviše isto je kako će njihova deca biti zbrinuta. Ja sam roditelj dve čerke i sigurno bih interesovalo mi kako će moja čerka biti zbrinuta, ko će da je trenira i da li je prisutna medicinska nega. Mi smo sve to obezbedili i deca će biti zbrinuta u hotelu Merkur u Vrnjačkoj Banji uz prisutnu medicinsku negu 24 časa, uz rad sa najboljim trenerima, uz rad sa našim vrhunskim asistencima i uz prisustvo najboljih koordinatora, to je s mene i moje koleginice Dragane. Gde takođe postoje odlični uslovi s obzirom da znam kako je u Merkuru. Jeste, eto, rekli ste ono što upravo treba da kažete. Nama je ideja bila da napravimo to u Vrnjačkoj Banji zbog toga što se sada sportski turizam preselio u Vrnjačku Banju. I imate bazene koje su bili u areni na Evropskom prvenstvu 2016. godine. Bazeni iz arene su preneti u Vrnjačku Banju. I kamp se organizuje na tim bazenima gde je Srbija postala šampion Evrope.